frizeri iz studija Lepote Wizard su za mlade dame pripremili nekoliko frizura koje će im možda pomoći u pronalaženju idealne frizure za matersko veče. Znamo koliko je to devojkama bitno, tako da smo se potrudili da neke frizure koje su trenutno aktuelne prikažemo na našim modelima. Ono što bi savjetovali devojkama je da pre te večeri dođu na neku probu, da mi na osnovu izgleda, na osnovu toalete, konture lica možemo zajedno da odaberemo frizuru koja će im najljepše pristeti. Pomoći u pronalaženju idealne frizure za matersko veče.